Bivši predsednik nove stranke, Arismov Sesijan, novi je član pokreta slobodnih građana. Citiraću Johna Kennedy-a, svako dostignuće počinje odlukom da se pokuša i zato sam na poziv prijatelja iz pokreta slobodnih građana odlučio da pokušam da zajedno izgradimo Srbiju kao modernu, liberalnu i građansku državu, rekao je Arismov Sesijan. Prilikom pristupanja pokretu slobodnih građana, lider pokreta Pavle Grbović poručuje da je otvoren prostor za sve slobodne građane koji mogu da doprinesu ostvarivanju ideja i vrednosti koje su zajedničke. A naše pitanje je prevazići razlike ili ostati principijelan, pružiti ruku do jučerašnjem neprijatelju ili biti dosledan svojim uverenjima, ne časiti časa ili čekati pravi trenutak. Koja od opcija je legitimna u političkoj borbi, a koja u predizbornoj trci? Šta su ispravni motivi za promenu dresa, ideologija, politički program ili pragmatizam? I zašto je prelet postao opšta pojava na našoj političkoj sceni? Ovoga jutra to pitamo Tatjanu Macaru, koja se kao nestranačka ličnost našla na izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, i Srđana Milivojevića sa liste Srbija protiv nasilja i člana Demokratske stranke koji je u toj istoj partiji gotovo 20 godina. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Gospođo Macura, prvo vas da pitam. Veliku pažnju javnosti je izazvalo vaše pojavljivanje na ovoj listi. Vi ste odmah obrazložili svoj potez. Kažete, treba smanjiti jaz između neistomišljenika, popraviti političku kulturu. Da li je ovo smanjivanje jaza ili, kako neki vide, na delu ona parola, ako ih već ne mogu pobediti, hajde da se pridružim? Ja moram da kažem da mi se ne sviđa što su reakcije na moju odluku toliko ekstremne. Ne zbog toga što će to mene nešto lično da pogodi, ja kada sam donosila tu odluku vrlo sam dobro znala šta me očekuje. Međutim, ono što mene brine jesu dvostruki aršini u ovom društvu. Dakle, kada je u aprilu, kada su održani beogradski izbori, nakon njih, Dragan Đilas otišao da razgovara sa predsednikom države o smanjivanju tenzija, on je bio sa jedne strane te javnosti proglašen herojem zato što želi da se tenzije u društvu smire. Ja imam istu takvu nameru. Možda ću u toj nameri da... Da li mislite da je bio predstavljen herojem? Evo, u ovom studiju su stizale kritike upravo zbog tog sastanja. Ja moram da vam kažem da da. Dakle, ja sam čitala štampu tih dana i većina medija koji posebno prate opozicioni rad su to pozdravili, smatrajući da je to jedan dobar primer kako tenzije u društvu mogu da se smanje. Neki ljudi koji su na strani opozicije to su smatrali veoma lošom odlukom, pa između ostalog čak i Demokratska stranka. Zašto? Zato što su smatrali, recimo, da je takav čin narušio izborni rezultat koji je ostvaren u Beogradu. Ja nisam politički nepismena osoba i mogu da izdržim kritike koje dolaze na moj račun. Mogu da ih i razumem zato što sam bila pre 3 godine stranački aktivna, ali ne mogu da razumem prihvatanje da u našem društvu vladaju dvostruki aršini. Dobro, hajde sad da stavimo to po strani. Dakle, vi kažete... Pružila sam ruku, treba sa neistomišljenicima razgovarati, pristala sam, nešto mogu brže da uradim. Da li ste imali dilemu? A znamo kakva je vaša politička prošlost. Znamo kakve ste stavove imali. Znamo da ste bili poprilično takođe ekstremni u osudi i u oceni. Ja bih rekla da sam bila hrabra. Nikad nisam bila ekstremna. Bila sam hrabra u periodu kada mnogi ljudi su ćutali, sedeli kod svojih kuća i nisu izražavali svoje mišljenje, hvalili se time da su apolitični. U periodu kada sam ja govorila one stvari koje su, nažalost, tek danas popularne, zato što se izvlače, da kažem, nekako iz nekih budžaka da bi se apostrofiralo to koliko sam ja pravoverna ili nisam pravoverna. Nažalost, dakle, evo, mi živimo u društvu kakvo jeste. Onda kada je pravo vreme da se te poruke pošalju zbog sabotaže pojedinih ljudi koji za sebe misle da su neprikosnoveni lideri pozicije ili opozicije, vi dolazite u situaciju da oni novi ljudi mogu i jedino samo da se bave temama kojima se bave. Meni je data prilika da se bavim temom koja se odnosi na veće pravo žena u pogledu prava na trudničko, prava na porodiljsko. Hoćete da kažete da vam je sada dato, da vam je premijerka sa kojom kažete da ste razgovarali? Premijer dato, dakle, ja ću vas podsjetiti, samo sam sa vama u ovom studiju nekoliko navrata govorila o dobrim rezultatima koje sam ja lično i sećamo u poslednjih godinu dana. Dakle, ja sam vrlo ponosna na te rezultate, iako, nažalost, se dešava. Dakle, ja znam da svako od nas zna najmanje jednu ženu koja je ostvarila neposrednu korist od toga što sam ja radila. Dakle, danas mi se ti rezultati spočitavaju ili osporavaju, iako su oni neizbrisiv trag u istoriji borbe za ženska prava. Ja sam na njih veoma
ponosna. I bit ću još ponosnija zato što ako možda nisam sigurna u drugu stranu, sigurna sam u sebe da ću uraditi sve što je u mojoj moći da se taj položaj žena dodatno poboljša. Da, mislim da vam zaista to niko ne zamera. Dakle, nešto što je dobro urađeno za društvo, mislim da ne može da zamera. Ono što se svi preispituju u ovom trenutku, koji su motivi. A mogu nešto da vas pitam samo? Da li ste primetili da niko ne preispituje motive nekoga ko je nosilac liste za beogradske izbore na drugoj strani? Ko je bio član demokratske stranke? Ali zašto sad govorimo o drugim primjerima? Pa zato što želim da napravim tu paralelu koja je potpuno nepravedna. Znate, neko je radio, profesionalno bio angažovan u ministarstvu koje je vodio izrazito proruski ministar. Dakle, nemojte da sad negiramo da je to postojalo. Ali hajde da uključimo gospodina Milivojevića, pa ćemo onda nastaviti da pričamo o tome. A onda je nakon toga se odlučio da učestvuje na listi proevropske opozicije. Ja vas molim da nemamo dvostruke aršine. Nemam protiv ništa da govorimo o tome kakva je moja odluka, ali da ti aršini budu identični za sve. Složit ćete se da ta dva primjera koje navodite nisu ista, ali kasnije ćemo o tome. Koji mogu da budu? Dakle, evo, ja sam navela primjer, vi ste ovde kao neko ko redak slučaj na našoj političkoj sceni gotovo dve decenije u istoj političkoj partiji. Pa ne redak, znači ima mnogo ljudi iz Demokratske stranke s kojima sam ja 30 godina pod istom zastavom slobode. Mnogo, mnogo tih ljudi ima. Možda oni nisu bili toliko eksponirani, ali ima i tekako mnogo ljudi koji su ostali verni svojim programskim idealima, uverenjima, koji su ostali verni svom sistemu vrednosti. Ne možete menjati zlo tako što ćete se pridružiti zlu. Kako ćete brinuti o porodicima, o majkama sa strankom čiji je ponosni član Jutka iz Brusa? Kako to može? To ne može. Kako ćete menjati Srbiju na bolje sa Marijanom Rističevićem, koji kaže glumci Srbije treba da se sele. Svetlana Ceca Bojković je takva i takva. I to kažu u parlamentu, ponosno, ne možete to da radite. Znači, nemoguće je promeniti zlo tako što ćete zlu podružiti. Protiv zla morate da se borite. Ja sam gledao i razmišljao sam zašto se neki ljudi odlučuju na takve stvari. Evo da sam ponao na isečke iz novina, gde sam pokušavao da kažem svojim ljudima, kolegama u parlamentu, evo recimo Jovanov, kada je bio član Demokratske stranke Srbije, kaže, spas za Srbiju obaranje Vučića. To je čovjek koji je sada šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Pa onda imate Bakareca. Vučić je drski bukač i Šešeljev šovinista. To kaže čovjek koji je sada predsjednik Skupštinskog odbora za kulturu ispred Srpske napredne stranke. Da ne govorim o Martinoviću, koji kaže Srpska napredna stranka je mafijaška stranka. I onda on sada bude ministar u vladi. Pazite, postoje jedan kopernijanski obrt kod tog gospodina Martinovića. Ovo je knjiga koju je izdala Srpska radikalna stranka, gde su sabrani svi govori Aleksandra Martinovića kao poslanika Srpske radikalne stranke, gde on o Aleksandru Vučiću kaže sve najgore. I sad da ne vratim dalje ove fotografije, da se vratim na konkretan odgovor. Meni je najbolji odgovor na pitanje zašto to ljudi rade. Dala Zorana Mihajlović. Ona je kazala, Srpska napredna stranka je postala džuboks za bogaćenje i bahaćenje pojedinaca iz redova Srpske napredne stranke. Ali zašto je gospođa Mihajlović bilo potrebno 10 godina da to shvati? Ona je to shvatila tek kad je napustila Srpsku naprednu stranku. To je nije smetalo u trenucima dok je bila u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, ja sam mišljenja da je nemoguće menjati zlo tako što ćete preći na stranu zla. Gospođa Macara, šta vas, koje vama uverenje, koje ste to uverenje dobili da će vama poći za rukom da nešto menjate u sistemu gde kažu da je nemoguće menjati, gde samo jedan čovjek donosi odluku? Koje ste uveravanja dobili? Prvo, mene je moj način rada, odnosno, evo, hoću da kažem u stvari, vas je možda će moj način rada demantovati da je nemoguće promeniti. Dakle, ja sam jednim institucionalnim dijalogom koji je bio vrlo transparentan. Dakle, svaku aktivnost koju sam i ja i moja organizacija imali, mi smo vrlo transparentno o tome komunicirali sa javnošću. Obaveštavali medije na našim kanalima, na društvenim mrežama, znali ste za svaki sastanak koji se održao. Tako da mi smo primer da je institucionalni dijalog koji može da rezultira nekim dobrim rešenjem moguć. Dakle, između ostalog, mi smo učinili to da se napiše jedan poseban zaključak vlade koji je omogućio porodicama dece sa invaliditetom koji su nakon jedne loše odluke Ustavnog suda mogle da ostanu uskraćene na pravo za obeštećenje. Radi se o nekoliko ogromnoj količini novca koja je izdvojena tom prilikom i radi se o jednom multisektorskom, vrlo posvećenom i velikom radu da bi se to dogodilo. Dakle, dajem samo jedan primjer, takvih imam sigurno 20. Dobro, dobro, vi navodite jedan primjer. Ali samo da vam kažem, izvinjavam se, malo pre u kontekstu sagovornih pomenuo reč zlo. Ja bih, evo, ja uopšte ne dovodim u pitanje poštenje, dobru nameru gospodina Srđana Milivojevića. Ja sam sigurna u to da
ne znam da li to može da izgovori pred kamerom, da on može da pretpostavi da je i moje uveravanje takvo i da ja nikakvu materijalnu ili bilo koju drugu korist ispred sebe ne vidim kada sam se odlučila za ovu, na ovaj potez. Međutim, okarakterisati jednu grupu zlom samo zbog toga što je politički neistomišljenik s vama nije korektno. Prvo, zato što možete da dobijete odmah sa druge strane, evo sa moje strane, i protivargument. Zašto se neko drugi nalazi na listi koju vodi čovek koji se nalazio imenom i prezimenom? Ali hajde, molim vas, da se ne obaziramo na druge liste. Moram da vas pitam, govorili ste o primjerima. Dakle, koji se nalazi imenom i prezimenom u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije koju je potpisala pokojna Verica Barać. Dakle, tamo se ne nalazi Srđan Milivojević, tamo se ne nalazi Tatjana Macura. Ako dovodimo u pitanje zašto smo na nekim listama, ja zaista želim da postavim pitanje. Dokle ćemo se baviti dvostrukim aršinima koji su prilično nekorektni prema pojedincima koji imaju dobru nameru da menjaju društvo na bolje i to rade dobro. I na to šta je ideološki. Dakle, hajde da se obaziramo na program i ono što je vas, pretpostavljam, ideološki svrstalo na listu. Dakle, vi kažete moje teme su demografija, populaciona politika. Priključujete se, dakle, pristupanje Srbije pre Evropskoj uniji. Evo, možemo da krenemo upravo od tog pristupanja, kažete, znači, vaš jedan od motiva je evropsko orijentisano sadašnje vlasti. Gde vi vidite rezultate u evropskoj integraciji sadašnje vlasti, ukoliko, evo, prvi nezvanični podaci o godišnjem izveštaju koji danas treba da izađu, govore da je Srbija dobila loše ocene u ključnim poglavljima, vladavina prava, ukazuje se da Beograd nije uveo sankcije Rusiji, nije zatvorio prostor. Dakle, šta to što je sadašnja vlast uradila po pitanju evrointegracija, vama daje sigurnost da to što vam je rečeno će zaista biti isprovedeno? Najpre, malo pre sam pratila gostovanje prethodnog gosta i kada ste čitali detalje iz izveštaja Evropske komisije, sada ste recimo zaboravili da pročitate i one dobre stavke iz izveštaja Evropske komisije, pa s tim u vezi, dakle... Ali evo, imamo neotvoreno ni jedno poglavlje, to je dovoljno. Ne, ja ne kažem, evo, recimo, mene interesuje izrazito poglavlje 19, odnosno klaster 3, tu bih mogla da vam kažem jedno milion zamerki, ako ćemo da idemo ka tome. Ja ste zadovoljni evropskim integracijom, stepenom, brzinom evropskim? Ja nisam zadovoljna, meni je žao što taj proces traje toliko dugo, ali sam sigurna u to da kada mi koji smo rešeni da taj proces traje ne samo brže, nego kvalitetnije, jer nije poenta sada da mi ne usvajamo se zakona koji su ovde neprimenljivi, nego da usvojimo one zakone i prakse koji se mogu ovde primeniti. Dakle, ja želim da dam svoj doprinos da taj put bude kvalitetniji iako je moguće brži. Vi mislite da možete lično da doprinesete mislim u nečem da mogu, što da. Već ne mogu 10 godina svemu, naravno, nije ja nisam učinjeno, svemoćna i ne mislim za sebe... Što ministarka Tanja Mišević nije do sada uspela? Ne bih ja toliko govorila loše ili dovodila u pitanje kapacitete ministarke Mišević. Ja mislim da je njen doprinos u ovom trenutku možda nedovoljno vidljiv, ali ne mislim da je mali i da je beznačajan. I u tom smislu, dakle, ne mislim ni da je moj doprinos ili da će biti moj doprinos, ne znam kako veliki, ali će biti doprinos. Ja sigurno neću raditi ništa što je u korist štete puta Srbije ka Evropskoj uniji. Meni je to pitanje izuzetno važno. Ja razumem da je naša gotovo sva ekonomska razmena koja postoji, dakle, dominantno usmerena ka Evropskoj uniji. Naši ljudi tamo odlaze, odatle se radi. Evo, takođe u ovom sporazumu nedvosmisleno stoji, dakle, bez obzira na aspiracije ka Evropskoj uniji, Srbija sklapa trgovinski sporazum sa Kinom i ostalim zemljama koje ne ispunjavaju briselske standarde. Druga stvar koju kažete, demografija, populaciona politika, priključujete se listi koja vodi, dakle, Srbiju poslednjih 10 godina, koja je u to vreme ostala bez pola miliona stanovnika. Šta to što su oni do sada činili na polju populacione politike vas uverava da su oni prava lista za vas? Prvo, to što se dešava u Srbiji nije nikakva ekskluziva samo za Srbiju u zemljama regiona. 24. novembra će se recimo održati jedna konferencija koja se zove Demografski izazovi u Srbiji na prostoru Otvorenog Balkana. Da li ih to čini manje odgovorni? Ne, mislim da su manje odgovorni, nego hoću da kažem da to nije nikakva pojedinačna pojava u našem regionu. Nažalost, to je pojava koja je široko rasprostranjena. Ja bih volela da recimo upravo tom konferencijom pokažemo kapacitet da postoje ljudi koji žele da se bave tim temama, ali se ne nameću kao lideri u tim temama. Ja ću biti jako srećna da i vi dođete i da ispratite konferenciju na kojoj neću govoriti ja kao neko koga ta tema zanima, nego smo isključivo i samo pozvali stručnjake iz naše države i iz regiona da o toj temi govore. Da čujemo njihovu stranu priče, da čujemo njihovo viđenje. Dakle, i
taj, recimo, događaj je planiran mnogo pre nego što se dogodio moj dogovor da se ovaj događaj, dakle, da se nađem na listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Dakle, ja želim da vam i dalje apostrofiram da postoje pojedinci koji neskriveno imaju jako dobre namere da ovo društvo, da ova država, da ovi građani žive bolje. Da ne želimo da budemo žrtve. Dve ekstremne strane u stavovima u kojima nas stalno, a čini mi se da smo mi koji želimo da se bavimo rešenjima određenih problema, žrtve, da ne kažem taoci, dve vrlo jedne ekstremne strane koje insistira na tome da je jedna strana u pravu, a druga nije i obrnuto. Evo, gospodine Milivojeviću, ono što je takođe gospođa Macura zamirila praktično opoziciji, jedan od njenih odgovora na to zašto je na listi Srbija ne sme da stane, je činjenica da opozicija ne želi da prihvati nove ljude, da sabotira nove ljude. Dve stvari sam sad razumeo iz odgovora gospođe Macure. Prvo, ona očigledno ne kandiduje se da bude u parlamentu Republike Srbije, već da bude ili državni sekretar ili ministar, i korektno je da se to građanima kaže. Jer ako hoćete u parlamentu da sprovodite ovo što ste vi sada kazali, kako mislite da radite sa Marijanom Rističevićem, kako mislite da radite to sa Marijanom Atlagićem, kako mislite da to radite u koaliciji sa Vojislavom Šešeljem? Da li vi znate da je vaš Vojislav Šešelj sada koalicijni partner? Mogu li nešto, molim vas, sam, molim vas, evo jedna sekunda, ali da odgovorim na ovo ako nije problem, posle. Odvojit ćete posle, ako mogu, ja sad nešto. Hoću da, nije problem, samo da ne zaboravimo, izvinite. Ne ćemo zaboraviti, naravno. Vojislav Šešelj je uzet u koalicijni zagrljaj grada Beograda. Uzeo bi ga i Aleksandar Vučić i na republičkom nivou, ali to isti onaj Vojislav Šešelj koji izaziva zgražavanje ljudi u Novom Pazaru, Sjenici, Tutinu, svojom političkom pojavom, kao i među Mađarima i među Hrvatima. Nemoguće je boriti se protiv zla tako što će biti sa zlom. Ja vam opet podlačem, nije to nikakav ekstremizam. Vi ste sada u koaliciji sa ljudima koji nikada nisu dali na odgovor na pitanje ko je ubio Olivera Ivanovića. I kad kažemo da nas ima manje, pa ima nas manje jer neko je ubio tog čoveka. I bit ćete u parlamentu sa Goranom Rakićem, čovekom koji je naručio spot protiv ovog čoveka, koordinirao ga 18. oktobra 2017. godine da se emituje odmah po završetku njegovog gostovanja na televiziji Most i na televiziji Pink i da se taj uradak koji neki zovu spot pusti gde se Oliver Ivanović prikazuje kao nečastan čovek, a prekriva ga krvava mrlja. Vi ćete biti u koaliciji sa čovekom koji se nikada nije ogradio po pitanju ubistva Slavka Ćuruvije. Pazite, to je jedan strašan rečenica ministra informisanja. Znači, kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruvi za laži koju meni objavljuje Dnevni telegraf? Vi morate o tome da se izjasnite. Jeste promenili mišljenje o tome? Upravo o ovome o čemu je gospodin Aleksandar Vučić rekao, apropo tu su činjenice. I samo ako mogu još ovim da završim. Vi ćete biti u stranci gde je Veljko Belivuk, u koaliciji sa strankom, gde je Veljko Belivuk kazao da je istaknuti član Srpske napredne stranke. Ne možete menjati Srbiju na bolje s takvim ljudima. To je nemoguće. Nemoguće da ih uverite u svoje vrednostne stavove. Oni nisu evropejci. To su ljudi koji su povukli ručnu kočnicu ka našim evropskim integracijama. Njih evropske integracije ne interesuju. Kao što ih ne interesuje bilo što drugo, osim ničim ograničene i nekontrolisane moći i privilegije koje iz toga proističu. I vi ćete, ako budete ostali sa njima, uprljati svoju biografiju i raditi mnogo loših stvari za sebe. I ja vam kažem to prijateljski, dobronamerno, da vam tamo nije mesto. I da vi treba da napustite Titanik koji već udari u svoju santu leda. Da, e sada, dozvolite mi samo da se, pre nego što vam odgovorim. Da, samo da se nadovežemo na ovo što je gospodin Milivojević rekao upravo u naslovnu stranu koju je pokazao ubijenog Olivera Ivanovića. Vi ste se tada, baš tog 16. januara 2018. godine oglašavali. Kako ste sebi objasnili, dakle, imali ste vrlo onako jak odgovor, dakle, kažete, nema opravdanja za posao koji radite, makoliko da ste gladni, da vam je hladno, aludirajući na botove koji su tada bili aktivirani. Kako ste sebi objasnili, dakle, to neslaganje sa onim što predstavlja Srpska napredna stranka i vaš sada ulazak? Meni je žao što smo došli do toga da se neki maniri Srpske napredne stranke sa kojima se ja ne slažem, među kojima su i te botovske aktivnosti, vrlo uspešno i vrlo vešto prepisuju od strane opozicije. Pa tako danas imate... Pa ne može biti nebitno ako to... Znači, jeste bitno, zato što neću da pravite nekorektne paralele. Znači, ako postoji nešto što je loše na strani vlasti, ja ne mogu da žmurim da to isto
postoji loše i neguje se i podstiče se od strane opozicije. Je to opravdanje? Ukoliko neko je radi opravdanje, loše, onda opravdavam je na to što i ovi rade daleko loše. Od toga, dakle, ja se ježim na takve aktivnosti, to je za mene, to što ste sada pročitali, to može da stoji ovde pored mene u toku ovog gostovanja ili bilo kad. Dakle, ja apsolutno ne podržavam takve aktivnosti. Meni je žao kako što se dolazimo u priliku. A nisam objašnjavala takve stvari. Ja sam dobila priliku da se bavim određenim temama kroz mehanizme institucionalne koji će meni biti dostupni. Kako a verujete su, da taj sistem će vam zato da ponudi? Zato što znam da sam do sada nisam izneverila poverenje onih koji su mi to poverenje dali da u njihovo ime govorim onda kada je to bilo neophodno. Da li sam u tom trenutku bila pre 3 godine članica parlamenta ili učestvovala u radu neke političke organizacije ili u poslednjih 3 godine kao članica nevladine organizacije koja volonterski i potpuno besplatno, odvajajući svoje lično vreme i svoj lični novac, bavi se određenim pitanjima koji su doneli pozitivne rezultate. Dakle, samo želim da se vratim na ovaj moment, zato što ja zaista ne mislim ništa lepo o Vojislavu Šešelju i to sigurno kao liberalka ne moram ni da krijem, niti on, pretpostavljajući evo, da će misliti nešto posebno lepo o meni, možemo da mislimo kakvi smo ljudi, ali o ideologijama koje propagiraju sigurno ne. Međutim, evo opet se vraćam na dvostruki aršin. Vidite, ja sam bila u parlamentu u periodu 2016-2020. Godine, kada je jedan od najistaknutijih članova Stranke slobode i pravde, ona je umeđu vremenu nastala, dakle, vodio opštinu Stari grad, na čijem čelu Skupštine je sedela jedna od možda boljih opozicionih odbornica u Skupštini, u koaliciji sa Srpskom radikalnom strankom. Dakle, ja vas molim, ja nisam politički nepismena i ne pamtim malo, ja pamtim mnogo. To se desilo pre 3 godine. Zašto je posle 3 godine neprihvatljivo da neko na lokalu da se bavi komunalnim pitanjima i tako dalje, ima koaliciju sa Vojislavom Šešeljem, a znate, 4 godine je imao pun mandat neko koji je bio opozicija. Zašto je prihvatljivo, zašto ne? Zašto imate dvostruke aršine? Nije Vojislav Šešelj nas pozvao kod njega i nismo mi prihvatili ideologiju Srpske radikalne stranke, nego su ti ljudi koji su bili odbornici došli i kazali mi podržavamo ono... Nije tačno. Pa tačno je. Nije tačno, evo reći ću vam zašto nije tačno. Evo ja ću kazati da je odbornička grupa moja je učestvovala u sastavu Skupštine, odnosno vladajuće većine na opštini Stari grad. Dakle, nije tačno, vi iznosite neistine. Pokušavate da kamuflirate tačnost informacije koju sam sada izjavila. Nemojte mi prekidati, nije pristojno. Ja sam vrlo pažljivo slušao dok ste govorili. Ali molim vas. Dakle, nije tačno. Niko na Starom gradu... A kako vi sad znate da nije tačno, a ja sam učestvovala u toj vlasti? Niko na Starom gradu nije ustao i kazao ubite jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Pa jel mislite da će to da se desi u Beogradu sada? Mislite da će se desiti kada Vojislav Šešelj bude ušao u koaliciju, da će nametiti svoju retoriku, kao što je selio Hrvate iz Zemuna porodicu Barbalić, tako će seliti i druge ljude. I to će biti njegova politika. Tako je i bila je njegova, ako je tačno, onda je ta njegova... Ali morate da evo, ja vas sada pitam. Da li ćete vi biti poslanik ili u izvršnoj vlasti? Ja ću biti narodna poslanica, kandidovala sam se na listi. Znači, nećete biti u izvršnoj vlasti. Ne, nemate namere. A neću biti, to da li ću biti ili ne. A zašto se vi kandidujete? Da budete večiti narodni poslanik? Ja se kandidujem do ovom sazivu. Kakve su vaše političke ambicije? Ja se kandidujem do ovom sazivu. Da li su svi ljudi sa vaše liste ograničeni ambicijama da budu samo narodni poslanik? Dakle, ja se kandidujem da budem narodni poslanik. Svi ljudi koji su na ovoj listi Srbija protiv nasilja imaju ambiciju da srušimo zlo. Ne tako što ćemo se pridružiti, nego što ćemo ga stvarno srušiti. Kada srušimo zlo, mnogo će ljudi od mene boljih, pametnijih, kvalitetnijih ući u izvršnu vlast i voditi ovu zemlju. Jer to je neophodno. Oni su bolji, pošteni, oni nemaju hipoteke ratnih zločina. Nemate da pocenjujete sebe, to je prvo nekorektno prema vama. Ne, ja ne želim da budem u izvršnoj vlasti, ja sam to odbio kod Zorana Đinđića 2000. godine. Kako da vam kažem, najlagodnija pozicija je biti narodni poslanik. E, to ste u nekoliko navrata rekli da je najlakše biti u opoziciji. Gospodine Milivojeviću, da li je to najlagodnija pozicija biti u opoziciji? Kako mislite da je najlagodnija biti u opoziciji? Evo, pogledajte mog prijatelja Miroslava Aleksića. Njega režim Aleksandra Vučića uhodi. Šta kupuje, gde kupuje, gde ruča, kad ide u ambasade, satanizuje ga. Kako mislite da je lagodna pozicija Marinike Tepić? Znate, to što ona čita o sebi, pa to je užasno. Kako mislite da je lagodna pozicija Dragane Rakić, moje koleginice iz Demokratske stranke koje kažu gepekovat ćemo ti dete? Kako mislite da je lagodna pozicija Marije Lukić, narodne poslanice iz Brusa, koja treba da se vrati u Brus, koja jutka kaže ja ću da te volkam i pošalje hiljade poruka. I onda na suđenje Srpska napredna stranka pošalje poslanike da brane Jutku.
Da li ćete vi ići, kad vam Srpska napredna stranka pozove na suđenje, ajde se da branite Jutku? Kako je lagodna pozicija novinara Milana Jovanovića, vaše kolege iz Grocke, kome je član glavnog odbora Srpske napredne stranke, Sima iz Grocke, naredio da se zapali kuća i on i dan danas čeka pravosnažnu presudu koju će dobiti mogućnost da isplati sudske troškove i da plati pokućstvo koje mu je izgorelo, sve uspomene, čitav život. A kada se dešava suđenje Simi iz Grocke, cela poslanička grupa Srpske napredne stranke dođe da mu aplaudira. Da li je opravdanje, gospođo Macura, da li je opravdanje to što vi verujete da ćete nešto što ste kroz civilni sektor pokušavali da ostvarite sada pokušati kao narodna poslanica ili kao predstavnica izvršne vlasti, ako Srpsku naprednu stranku i listu, širu listu na kojoj ste, sve ovo prati. Sa čim pretpostavljam da niste saglasni, znamo vaše mišljenje o Marijanu Rističeviću, sa kojim ćete, pretpostavljam, on je na 29. i vi 22. na listi, dakle, sedeći ćete u istoj kući. Ne slažem se, naravno, sa svim ljudima koji se nalaze na toj listi, izbor stranke koja ga je tamo kandidovala da se on tu nađe, ali ja da ne ulazimo sad u te detalje, odlačimo pažnju. Ja bih voljela malo da se osvrnem, ako mi ne zamerate, dakle, na ovu situaciju koja se odnosi na Mariju Lukić i na, ja bih sad slobodno mogla reći, na jednu vrlo istaknutu i dobru vašu koleginicu Tatjanu Manojlović. Dakle, to su, recimo, ja pratim rad aktivnost i kako se bave svojim poslaničkim, da kažem, zadatkom žene koje sede u parlamentu. Poslednji govor koji je Marija Lukić od strane svoje poslaničkog kluba dobila priliku da govori o nasilju u društvu, jako lep govor imala, proverila sam na sajtu Otvorenog parlamenta, bio je 26. oktobra prošle godine. Zar poslanička grupa ispred koje je ona bila kandidovana nije našla za shodno da se godinu dana ta žena ne obrati u parlamentu i govori o onome za šta je ja apsolutno podržavam? Sa druge strane, evo sad dobit ćete odgovor, dakle, sa druge strane, imala sam priliku da razgovaram sa Tatjanom Manojlović u periodu kada sam se borila za poslednje izmene zakona, na čemu joj se ja od srca najtoplije zahvaljujem i u ime svih žena ona je dala takođe jedan vrlo značajan doprinos da se određeni zakoni promene. Spominjete, pretpostavljam, gospođu Manojlovića zato što se nije našla na listi. Hajde, pa evo, dobit ćemo odgovor. Dobit ćete priliku. Tatjana Manojlović je osim toga što je pokazala interesovanje za život žena u Srbiji, pokazala interesovanje i za rad javnog servisa. Dakle, ona je govorila u parlamentu vrlo otvoreno o stanju na radioteleviziji Srbije, koja jeste tema, ja ne ulazim u to da li je istinito ili neistinito ono o čemu je govorila, ali ne možemo reći da nije hrabro. Njena organizacija iz koje dolazi vraća tu ženu u Osinjak o kom je pričala. Nisu našli za shodno da se ta žena ponovo nađe na listu pod izgovorom, znate, tamo bilo neko glasanje. Mi vrlo dobro znamo kako izgleda glasanje u većini političkih organizacija. Znači, svi dodvoravaju se afinitetima svojih. Meni je jako žao što ste ispustili priliku da vam i Marija Lukić i Tatjana Manojlović kao vrlo fantastične narodne poslanice, žene aktivistkinje, ne dobiju svoje prostor i vreme zato što ste možda vi imali malo više govora koji su bili mahanje papirima i tako dalje. Da li je važnije da 100 puta ponovite to što ste sada i ovde doneli u studio ili je možda važnije da Marija Lukić govori o političkom i seksualnom nasilju koje je proživjela u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Ma na kojoj god da sam ja listi. Za mene je njeno pravo i moja podrška neprikosnoveno. Žao mi je što priliku nije dobila kod onih kojima je poverenje poklonila. Ja mogu jasno. Izvolite. Da bi mogla da dobije priliku, morat ćete prvo vaše kolegu, stranačku Vladimira Orlića, da pitate, izvinite gospodine Orliću, zašto niste zakazali redovno jesenje zasedanje kako Ustav nalaže? Zašto ste odbili... A vi imate vreme poslaničkog kluba. Molim vas, dozvolite da vam odgovorim, molim vas, trpite se samo malo. Pitajte Vladimira Orlića, zašto niste zakazali redovno jesenje zasedanje kako Ustav nalaže 1. oktobra? Zašto niste zakazali redovno prolećno zasedanje koje Ustav nalaže da bude 1. marta? Pa ponovo niste zakazali redovno jesenje zasedanje. Zašto ste odbili da stavite na dnevni red predloge zakona koja je predložila poslanička grupa Marija Lukić, da bi baš govorila o nasilju nad ženama? Zašto se plašite toga da Mariju Lukić čujete? Zašto ste Marije Lukić dali opomenu kada je počela da govori o stradanju koje je doživjela? Morate da pitate to vaše kolege s kojima ćete deliti. Ne, ja ću da pitam vas koji ste imali vreme poslaničkog kluba i nažalost ste Marije Lukić to vreme uskratili. Ali morate da pitate, nisam ja Marije Lukić stavio flaster na usta, nego Vladimir Orlić. A vi ste vreme potrošili, ona je imala legitimno vreme po poslaniku o radu narodne. Ona nije mogla da koristi to vreme. Nije tačno, vi niste. Evo samo za kraj da vas pitam. Dakle, da se vratim, može da se proveri. Evo pogledajte na sajtu Otvorenog parlamenta. Pa kako da
da pogledam na sajtu, da ću na sajtu da vidim da je Vladimir Orlić odbio da stavi na dnevni red. Ne, ne, vidjet ćete na sajtu parlamenta kako je koja poslanička grupa koristila svoje vreme. Vidjet ću da je Vladimir Orlić odbio da stavi tačku dnevnog reda koja se tiče nasiljem nad ženama. Vidjet ću da je Vladimir Orlić odbio da stavi na dnevni red zakon roditelj negovatelj. E, dobro ste me, molim, ne može, znači, molim, dozvolite mi zato što... Samo za kraj pitanje, znači za kraj pitanje, na početku smo rekli da je veliku pažnju privuklo činjenica da ste vi na listi, slično onome kao kada je gospođa Gordana Čomić se našla u vladi, kao kada je na prošljim izborima profesorka Danica Grujičić je bila prva na toj listi i također se čini da to sad već postaje manir Srpske napredne stranke da se praktično umivaju nekim ljudima iz javnog života, iz profesionalnih krugova i također vi kažete između ostalog ja sam spremna da moj integritet rizikujem. Da li vas je strah, da li imate strahovanja da ćete biti samo jedna od osoba kojim će Srpska napredna stranka da se umije i da to bude to? Imam taj strah, naravno, zato što ne samo zbog Srpske napredne stranke, nego zbog opšte atmosfere u društvu, jer nakon moje odluke da se kandidujem na ovoj listi, na mene se nije obrušila Srpska napredna stranka i možda neki ljudi koji su imali očekivanje od svoje političke organizacije možda da se nađu na mestu na kom se ja nalazim u ovom trenutku na njihovoj listi koalicionoj. Dakle, ali se to desilo sa strane opozicije. A vam logična jako... reakcija, javnosti? Jel ste ne. Svesni? Nije vam logično? Da dakle, zašto? Ne, jedan deo javnosti koji prema meni nastupa argumentovano, pita me zbog čega se to dogodilo, dobili su svoj, da kažem, odgovor, da li su njime zadovoljni ili ne, ali smo mogli o tome da razgovaramo. Drugi deo javnosti koji, recimo, evo, da, moram ponovo da se vratim na situaciju. Dakle, s jedne strane imate kandidata liste Srbija protiv nasilja koji je imao angažman vrlo javan u vladi Republike Srbije. Ali on je u tom SSP-u već godinama. Dakle, ne znam, govorite, dakle, navodi se u SNS-u uopšte, ni godinama, ni uopšte, pa onda je meni to svašta nešto preletanju. Čovjek je tu već godinama u toj stranci koja ga je kandidovala. Pa jeste, pre toga je bio u Demokratskoj stranci Srbije i molim vas, ubedite me kako je moguće da neko sa takvim uveravanjima zaista zagovara put Srbije ka Evropskoj uniji. Dakle, eto i to mogu da postavim kao pitanje. Zbog čega mislite da se ulaskom rizikovali integritet? Mislim da je veoma atraktivna tema i da nećete pogrešiti ako mi date prostor da odgovorim nešto vezano za zakon roditelj negovatelj. Nažalost, to ćemo sledeći put kada budete... Zato što moram da demantujem jednu neistinu koja ide po društvenim mrežama. U jednoj rečenici možete. Dakle, nije istina da smo mi sabotirali usvajanje zakona roditelj negovatelj. Mi nemamo takvu moć, mi ga nismo ni predlagali. Ona poslanička grupa koja je to... Srpska napredna stranka nije htjela staviti na dnevni red to. Tako je, dakle, morate da se obratite poslaničkom klubu koji je to zagovarao i mehanizme nije iskoristio. Imaš 10 minuta programa, moramo da završi. Zakon, on bi, verujte mi, do sada možda bi ne reši. Hvala, moramo da idemo na reklame.